Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite kanal Glasa javnosti. Govorimo o stanju u obrazovanju, pre svega u visokom obrazovanju, o problemima i kako ih rešiti. Tim povodom naša gošća je profesor dr. Valentina Blagojević, redovni profesor Medicinskog fakulteta u Beogradu iz Slobodnog sindikata obrazovanja Srbije. Dobar dan, profesorka, i hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan i hvala vam najlepše što ste zainteresovani za ovu temu. Prosveta nekako nije baš jako interesantna medijima. A veoma je važna, složit ćemo se. Svakom pojedincu u ovom društvu je jako važno komu vaspitava dete, ako govorimo o predškolskom, ko uči to dete u prvim slovima, koga uči socijalizaciji, da bi to dete bilo socijalizovano kasnije u društvu, i konačno ko njega uči moralnim normama koje su imanentne obrazovanju, a pogotovo visokom obrazovanju, koji ima čak propisane moralne norme kroz svoje univerzitetske kodekse, koji su naravno posle primenjeni na fakultetske moralne i etičke kodekse. A to sve je naravno vezano i za budućnost, jer zna se obrazovanje, zapravo u obrazovanju se školuje naša budućnost, školuju se naša deca koja će u budućnosti i voditi ovu zemlju i to je, sve ono što kao što ste rekli, izuzetno važno. Još je Golda Meir, bivša premijerka Izraela, napomenula da je srećna zemlja ona iz koje mladi ne odlaze, već odu samo na letovanje pa se vrate. A da bismo tu zemlju izgradili, to društvo mora da ulaže u tri segmenta. To su zdravstvo, prosveta i vojska. Tako da su to negde, nisu naše prosto genijalne zamisli, to je nešto što je u društvima već poznato. Zdravstvo, prosveta, jer prosveta je ta koja drži nivo i društvenih normi. Znači, mi moramo da odnegujemo ljude kojima je stalo do vrednosti jednog društva, koji drži znanje jednog društva i koji održava pre svega i red. Da ne kažem, mi smo imali konferenciju za štampu gde smo povezali to sa tada prisutnim nasiljem u društvu. Neobrazovani, manje obrazovani, prezaštićeni u svojim funkcijama, svakako su oni koji inkliniraju takvom ponašanju. Da, eto, vi dolazite, znači, iz dve oblasti koje ste pomenuli, možemo tako reći, iz prosvete, ali i iz medicine, odnosno zdravstva, i sve je to povezano. Nedavno ste, kao što ste pomenuli, predstavili javnosti Slobodni sindikat obrazovanja Srbije. Šta vas je navelo, mislim, na sve vas koji ste uključeni u to, da formirate taj sindikat? Ja moram prvo da vam kažem da je prosveta prosveta i ta delatnost je odvojena od zdravstva. I to će biti jedna od sledećih tema kojima će se baviti ovaj sindikat. Mi smo ovde isključivo ispred prosvete. Pokušaj zdravstva da uđe u prosvetu je nešto što je jedinstveno za medicinu i ima svoje razloge. Prosveta u visokom obrazovanju je zaista bila prilično zaštićena. Znači, visoko obrazovanje je jedan segment gde se prilično ulagalo, ne mogu da negiram tu činjenicu. I, nažalost, zbog autonomije univerziteta, to raspoređivanje tih sredstava i politika vođenja jednog fakulteta zavisi isključivo od menadžmenta te ustanove, odnosno kolegijuma dekana koji u tom trenutku na vlasti. Razlog zašto smo se mi opredelili u ovom trenutku za formiranje je već od samog početka dolaska ovog novog menadžmenta smo primetili tendenciju za ugrožavanjem prava pojedinih nastavnika koja su nam data zakonima Republike Srbije. Ja ću podsjetiti da zakonima Republike Srbije nijednom nije bilo propisano da svi moramo da se vakcinišemo. Ja inače nisam antivakser, moram to da naglasim. Ja imam kontraindikacije za vakcinaciju, ali je nas niko nije terao.
Mi smo bili srećna zemlja gde, i ostali smo srećna zemlja gde smo imali pravo izbora. Ali na medicinskom fakultetu profesor Lazar Davidović se pojavio upravo sa ovim stavovima, odnosno koje sprove u delo. Popisivao je nas koji nismo vakcinisani, popisivao je studente koji nisu vakcinisani, slao nam je redovno te neke, kao da je moguće sa takvim podacima izlaziti u javnost i slati to katedrama. I naravno da su, ja ne znam, tačno nisam ispratila taj događaj, nekoga je tužio za uzurpiranje prava i on je taj spor izgubio i tako se ta agonija završila. Znači, mi smo tu već videli da profesor Lazar Davidić ima neku svoju agendu i neku politiku koju on vodi na našem fakultetu koja nije u skladu sa politikom vlade Republike Srbije. Mislim, to je bilo više nego očigledno. Tu smo se onako malo sastali, malo smo se razmišljali šta dalje i rešili da pratimo kako će dalje da se odvija rukovođenje pod novim menadžmentom. To menadžment je formiran tek oktobra 2021. godine. I šta je onda, šta je presudilo da krenete u formiranje Slobodnog sindikata obrazovanja Srbije? Da. Šta je bila ta neka inicijalna kapisla? Ta inicijalna kapisla, da. Se desi ovih meseci ili nedelja, kako god, kada je to počelo? Pa duže to traje, da, zato što to su meseci su u pitanju, jer to je jedno složena, pogotovo sindikalna organizacija na nivou države, je jedan složeni sistem koji... Naravno, uvek neko mora da zapne, neko mora da pokrene, neko mora da gura, ali je odziv zaista odličan. Mi smo se, ono što je ubrzalo formiranje sindikata jeste, čini se da smo mi na Medicinskom fakultetu u Beogradu u jednom trenutku osvestili netransparentnost procedure koja nam je u prvi mah izgledala slučajna, a radi se o proceduri produžetka radnog odnosa profesoru Lazaru Davidoviću. Sadašnjem dekanu, bivšem dekanu i da ne izostavim, da se ne uvredi prodekan Popedić i profesorki anatomije, profesorki Mariji Đurić. Oni su u jednoj netransparentnoj atmosferi, mi smo samo saznali da je njima naučno-nastavno veće fakulteta dalo saglasnost za produžetak radnog odnosa i onda smo postavili pitanja menadžmentu fakulteta, jel? Kako su baš oni odabrani, koja je procedura, gde se prijavljuju ti nastavnici koji hoće, da li ima konkursa, da li nema konkursa, kako bi i ostali bili u ravnopravnom položaju da mogu da se jave na konkurs za produženje radnog odnosa po navršenih 65 godina života. I kažem, taj moment u kome je bilo da kažem, onaj muk, da nam niko ništa nije odgovarao, je nas je naveo da se obratimo jednim kraj, našim kolegama smo se obraćali dopisima za pribavljanje informacija od javnog značaja. Do te mere oni nama nisu hteli da daju najobičniju proceduru po kojoj su ovi nastavnici došli do odluke naučno-nastavnog veća da može da im se broj. Naknadnom, znači po donošenju odluke, mi smo sukcesivno pribavljali prethodnu proceduru, prethodne rešenja i odluke koje su dovele do glasanja na naučno-nastavnom veću, kojim inače predsedava dekan. I otuda je ona rečenica da je dekan samom sebi produžio radni odnos, koji je u stvari metafora, na činjenicu da naučno-nastavnim većem predsedava dekan. I su svi oni u podređenom položaju u odnosu na dekana. Naučno-nastavno veće medicinskog fakulteta je u još podložnijem položaju od ostalih naučno-nastavnih veća. Jer zbog jedne metaplazije fakulteta mi imamo preko 1000 zaposlenih nastavnika i saradnika, su članovi naučno-nastavnog veća u stvari funkcioneri fakulteta. Nisu delegati katedri, koji su delegirani da predstavljaju katedru, nemaju nikakve obaveze prema katedri, nemaju uopšte razlog da obaveštavaju članove katedre, što naravno i ne čine, o dnevnom redu sednica, niti da nas pitaju šta mi mislimo i da pa katedra da donese odluku šta misli o toj tom predlogu ili o toj tački dnevnog reda,
To su jednostavno funkcioneri katedri u koji vrše funkcije, plaćene funkcije, na kojih je imenovao dekan. Samim tim su članovi naučno-nastavnog veća u potpuno zavisnom položaju u odnosu na dekana, a odlučuju o stvarima o koji se, po ovom pitanju koje se tiču dekana, bivšeg dekana i profesorke Đurić. Kad kažem plaćene funkcioneri, to su plaćene funkcije. Oni su šefovi katedri, oni su šefovi poslediplomskih katedri na tim katedrama i oni su predstavnici katedri u veću za poslediplomsku nastavu. Na drugim fakultetima, gde dekan nije uspeo da prođe kao što je filozofski fakultet. Nije sad to jedinstven slučaj da dekan hoće sebi da produži, svako želi da zadržava privilegije, nije to nešto sada neobično. Ali je sastav naučnog veća, nastavno-naučnog veća drugačiji. Nisu to plaćeni funkcioneri dekanovskog fakulteta, nego su to redovni profesori, svi redovni profesori, koji su nezavisni u svom odlučivanju i koji mogu da glasaju onako kako misle da treba. I dekan filozofskog fakulteta nije prošao tu instancu. On je ostao, naučno-nastavno veće mu nije dao saglasnost. Na medicinskom fakultetu to nije moguće. Jer je statut kreirao takve uslove. Ko je kreirao statut? Sada je to pitanje. Zašto takva razlika između fakulteta kada je reč o statutima? Tako je. Tu je opet jedno jako interesantno pitanje. Mi smo se obratili, nismo to propustili, verujte, obratili smo se onome ko odobrava statut. A to je statutorni odbor univerziteta u Beogradu, koji je odobrio takav statut. Mi smo već uputili dopis, odnosno naši advokati su uputili dopis o oceni zakonitosti takvog statuta kojima se zatvara jedan krug odlučivanja, jer pored ovih plaćenih funkcionera u naučno-nastavnom veću su i svi članovi kolegijuma dekana, predsjednik saveta, ispostavit će se članovi tih specijalnih fantastičnih komisija koji su odlučivali o istim tim kandidatima, tako da isti ljudi odlučuju na različitim nivoima fakulteta i uvek se oni kreću u tom lancu odlučivanja. Mi očekujemo i čekamo da statutarna skupština Beogradskog univerziteta da svoje mišljenje o zakonitosti tog postupanja i posebno sa osvrtom, ima tu, nije to jedino, znači, ima tu još momenata u kojima se zatvara lanac odlučivanja koji omogućava samo donošenje odluka privilegovanim funkcionerima fakulteta. Nakon toga, ako nam takva je procedura, znate, mi uvijek idemo na proceduru i u ovom slučaju smo išli na proceduru, verovatno ćemo doći do toga, ako to ne, oni ne prosto mogu da ne odgovore, mi ćemo naš statut uputiti na ocenu zakonitosti Ustavnom sudu, jer smatramo da nije u skladu sa Ustavom, ne garantuje jednaka prava, diskriminiše nastavnike i omogućava privilegije funkcionerima fakulteta. Eto, rekla sam, naravno smo kontaktirali druge fakultete, nije slučaj na drugim fakultetima Beogradskog univerziteta, ali jeste slično na medicinskim fakultetima drugih univerziteta. I slično, ali ne baš sasvim isto. Ako bude bilo vremena, pričat ćemo o tome. Mi smo za tu konferenciju za štampu odabrali teme poput finansiranja, poput zakonitosti, one teme koje zaista su sindikalne i koje su u suštini predmet sindikalne borbe i osnov za bolju poziciju radnika. Mi sebe doživljamo kao prosvetnim radnicima, zaista kao radnika zaposlenih u visokom obrazovanju. I koji su po vama glavni problemi u visokom obrazovanju? Kao što ste pomenuli, o nekima od njih bilo je reči na toj konferenciji za novinare, bilo je reči o, kako citiram, urušavanju univerziteta, o devastaciji visokog obrazovanja, o ekonomskoj, odnosno finansijskoj vrsti represije i sl. Šta možete reći o tome? Šta je
možemo li krenuti od nekog glavnog problema? Šta? Kako da ne? Da li je obrazovanje, visoko obrazovanje u krizi sada po vama? Šta mislite? Visoko obrazovanje, uprkos naporima države, ja stvarno ne mogu da negiram napore države koje ulaže u obrazovanje, pa i u visoko obrazovanje, je u krizi identiteta. Tu se prelamaju interesi globalnih politika. Evo, ja sam navela jedan primer gde je dekan Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu postupao u primer COVID vakcinacije u suprotnosti sa zvaničnom politikom vlade Republike Srbije, koja je garantovala nama pravo da mi izaberemo da li ćemo se vakcinisati ili nećemo. Možda se neko više bojao vakcine i efekata vakcine, a neko se više bojao bolesti pa je hteo da se vakciniše. Potpuno su različiti. Znači, nismo bili u obavezi kao što su bili, mislim, autorne u zatvorima ljudi na istoku i na zapadu. Naše kolege koji rade na zapadu, oni su verovali da mi ne moramo da se vakcinišemo. Do te mere su oni bili prisiljavani na prvu, drugu, treću, petu dozu vakcina. I sada, eto i posle knjige predsjedničkog kandidata u Demokratskoj stranci, gospodina Kennedyja, koji mi je potpuno raskrinkao glavnog promotera tih vakcina, doktora medicine, profesora interne medicine, gospodina Faučija, i razloge zbog kojih je on insistirao na tolikoj vakcinaciji, masovnoj, sada već svi to znaju. A naš, eto, te zaista, kroz taj COVID mi smo prošli fantastično vođeni. Mislim, za razliku od Medicinskog fakulteta gde vidimo da je bila druga politika. Znači, važno je uočiti razloge te devastacije koja zavisi od izbora uprave, koji je naravno negde i dirigovan, koja zavisi od toga da su oni eksponenti koje politike, jer je lako moguće održati sve one nekadašnje norme i ponašanja i konačno biti visoko rangiran kao posledica poštovanja tih nekadašnjih normi. Najviše rangirani fakulteti su oni koji imaju ona standardna, da ne kažem, starinski način obrazovanja. Mi smo kao univerzitet u Beogradu dosta dugo se držali na šangajskoj listi visoko, pa nekada budemo između 200. i 300. mesta, nekad između 300. i 400. Ove godine smo, i prošle godine, znači ne ove, nego prošle godine, kada čiji su rezultati objavljeni, mi ispod Univerziteta u Kragujevcu. Između 400. i 500. mesta. A oni su iznad nas. Oni su iznad nas. Medicinski fakultet Univerziteta u Kragujevcu ima takav menadžment da oni otvaraju nastavne baze ne u Kragujevcu, u Beogradu. Prosto ne žele da zapošljavaju i da troše sredstva Ministarstva prosvete, da zapošljavaju na stranu koliko je to nezakonito, to će da proceni određeni, ja ne mogu o tome da pričam, ali je nezakonito svakako da neko, da li ste čuli da neko ima dva stalna radna odnosa u različitim delatnostima. Ne bi trebalo valjda. Da, stalna radna odnosa u različitim delatnostima. Znači, ne u istoj delatnosti, nego u različitim delatnostima. Tako da, otvaranjem tih nastavnih baza van sedišta fakulteta se to onemogućava i svi ti ljudi, nastavnici ili nenastavnici, što bi morao doktor nauka i profesor sa citiranošću tolikom da uči studente kako da palpira jetru. To može lekar i to mora da zna lekar opšte prakse. Tako da je dekan tog univerziteta, tamo je takav menadžment da je podigao, znatno podigao nivo, ide kroz tu, naravno nikoga nije popisivao vezano za tu vakcinaciju i vodi jednu suverenu politiku i svoje kuće koja je dala rezultat višom rangiranošću na šangajskoj listi. Sve to ima svoj rezultat. Naveden je podatak na konferenciji za novinare o kojoj ste govorili da plata saradnika u nastavi na, na primjer, medicinskom fakultetu, u stvari na fakultetima, verovatno svim, jer je to jedinstveni način obračuna plata, tako, trenutno je 50.000 dinara i, kako je rečeno, uskoro najbolji studenti neće želeti da ostaju na fakultetima kao nastavno-naučni podmladak. Na medicinskom fakultetu različit je način finansiranja.
Obračuna zarada, mislite? Tako je. Koliko je na medicinskom fakultetu? Ne, obračuna zarada, izvora finansiranja. Pričam o nastavnicima fakulteta, ne mislim naravno na zdravstvo. Znači, na medicinskom fakultetu mi imamo, kao i na svim drugim fakultetima, dva izvora finansiranja. Jedan je izvor finansiranja koji dolazi iz budžeta, mi smo ipak javna ustanova, nas finansira budžet Republike Srbije, a drugi izvor finansiranja jesu samostalni prihodi koje ostvarujemo sa svaki fakultet na različite načine. Mi ostvarujemo kroz školarine i tu je onaj, imamo nastavu na engleskom jeziku koji ima visoke školarine, imamo nastavu na srpskom jeziku koji ima usklađene školarine na svake godine na nivou rektorata. Nastavnici na kliničkim predmetima su isključivo plaćeni iz budžeta. Nastavnici na predmetima koji nisu u zdravstvenom sistemu, nego se bave baš inicijalnom fundamentalnom naukom i prosvetom, su plaćeni iz dva izvora. Jedan je šta ostane iz budžeta, a drugi je iz prihoda koje mi sami prihodujemo vršići određene delatnosti, znači bilo kroz tu prosvetnu, bilo kroz zdravstvenu, ako rade analize. Mašinski fakultet verovatno kroz neke inženjerske projekte, arhitektonski, saobraćaj, svi oni imaju svoje izvore finansiranja, takozvani samostalni prihod. Mi ostvarujemo to, ozbiljno su to sredstva. Na stranu što je, osim ako govorimo o školarini, to je opet prelivanje iz budžeta, jer budžet Republike Srbije, recimo RFZO, on mora da platite ove zdravstvene usluge koje su dali zaposleni na medicinskom fakultetu. Tako da to ne bi ni trebalo da se prikazuje kao prihod. Ali se, jer je tako, to je druga tema, ali to je taj drugi izvor finansiranja, tema za za dane posle leta. Ovo što sam pomenula, 50.000 dinara, odnosi se na mlade saradnike, na one koji tek dolaze sa fakulteta i počinju da rade na fakultetu, znači odlični studenti. Da li je to po vama stimulativno da neko ko završi fakultet i bude među najboljim studentima vidi svoju budućnost na fakultetu, a da pomenemo i to, još jedan podatak koji je tada naveden, da je osnovna neto zarada redovnog profesora oko 105.000 dinara bez minulog rada. Niko se nije obogatio radom u prosveti. I to će svako da vam kaže, bez obzira da li se radi o osnovnom, srednjem ili visokom obrazovanju. Oni koji se opredele samo za obrazovanje, to smo mi koji radimo samo na medicinskom fakultetu. Zato izdvajam ljude koji rade u zdravstvu, takozvane kliničare. Oni imaju i druge plate i sve ostalo. I oni su i psihološki drugi profil. Mi koji smo se opredelili za rad u prosveti, mi svakako nismo imali, nije motiv bio zarada. Činjenica jeste da su to zarade koje urušavaju dostojanstvo. Činjenica jeste da mladi čovek će sa tom zaradom teško moći da ostvari svoje osnovne potrebe, ali oni nekako to prevaziđu, budu uključeni u neki projekat, neki drugi projekat, finansiraju ih roditelji, sufinansiraju ih roditelji i prođu taj inicijalni period u saradnik u nastavi, nekada se zvao asistent pripravnik, i prođu taj inicijalni period, ja mislim da je to sada 2 godine, i uđu u zvanje asistenta. I tada im naglo skoče plata na nekih 65, možda 70.000 dinara, ali ja da vam kažem, nije to osnovni razlog. Ta ljubav, svi koji rade u prosveti, eto, vi će reći da je ta ljubav i taj zanos i ta energija kojom zrače ti mladi ljudi ono što nas pokreće. A ono što međutim revoltira jeste razlika i diskriminacija u primanjima. Kako?
kako? To je upravo kroz taj ostvareni prihod, znači ne može kroz budžet, zato mi ne primamo iz budžeta. To su budžetska sredstva. Zašto su kod nas raspoloćena? Zato što mi imamo toliko prekobrojnih nastavnika. Da budžetska sredstva ne mogu da isplate taj broj i samim tim se naravno i smanjuje fond. Ali sada je pitanje zašto toliko prekobrojnih nastavnika? To je pitanje veliko. Nepotizam ili šta je u pitanju? To je pitanje veliko i to je pitanje na koje su ekonomisti dali odgovor. Ja zaista ne bih tu sada i mogu da pročitam šta su naši ekonomisti naravno, koji su uključeni u rad sindikata, profesori sa ekonomskog fakulteta u Nišu i neki iz revizorskih kuća ovdašnjih. Znači, tih desetak funkcionera, nastavnika iz menadžmenta praktično drže sve funkcije na svim nivoima vlasti. Na prvom stepenu, na drugom stepenu. I na taj način se oni finansiraju mimo, znači samo dodaju zaradu na zaradu, jer svaka od tih funkcija je posebno plaćena i na kraju iz sredstava, takozvanih sopstvenih sredstava koje smo mi koji radimo nastavu odzaradili, oni sebi, menadžment, isplaćuje bonuse, ulože. Opet oni isti odlučuju kako će ih uložiti. A ko to kontroliše? Isti oni koji daju savjet fakulteta. A koji je predsjednik savjeta član naučno-nastavnog vijeća. I to je vrlo lako utvrditi kada se uđe sa budžetskom inspekcijom. Znači, to nikakav nije problem da se utvrdi. Mi imamo, što reče sudija Majić u nekom gostovanju, nije problem da oni krše zakon. Naprotiv. Kao što je rekao i gospodin dekan, sve je bilo po zakonu. Zakon je kriminogen. Zakon je taj koji je kreiran za njih. Ja ću vam pročitati, znači zakon koji predviđa njihov odlazak u penziju. Kad kažem njihov, mislim na funkcionere. Ima deo zakon, stav 3. Kaže sledeće. Nastavniku iz stava 1, to smo mi svi oni obični, oni koji zarađujemo, oni koji radimo. Jednate kako? Dekan, što je realno, dekan ne može da obavlja nastavu. Dekan ima toliko poslova da on stvarno ne može, mislim to je realno, ne može da obavlja nastavu i nikad nije, to je statutom predviđeno. A čak i članovi kolegijuma dekana imaju verovatno redukov. Mi imamo znači situaciju da nam je bivši dekan, koji je 9 godina bio dekan i 8 godina ili 9 godina prodekan, što je nekih 18 godina, nije morao da obavlja i nije ni obavlja nastavu u punom kapacitetu. Mi imamo kandidata isto sadašnjeg dekana, koji također ne obavlja nastavu. Znači njima do nastave nije. Pošto nije problem u nastavi da su oni neophodni. I da vidimo, i dobro, imamo profesorku Đurić koja ne može da obavi, mislim, ostvari kriterijume po ovim ostalim članima koji važe za ostale članove koji nisu funkcioneri. Mi imamo stav 3 koji se odnosi u statutu samo za funkcionere fakulteta. Za njih važe druga pravila. Oni nisu obični nastavnici, a oni ne rade nastavu. Znači, taj član na koji se oni pozivaju da se po zakonu jeste, kaže sledeće. Nastavnik iz stava 1, to su mi obični, o zvanju redovnog profesora, može biti produžen radni odnos po stavu 3. Ako nastavnik obavlja funkciju od značaja za fakultet, u zagradi kod dekan, prodekan, šef katedre. Ako je u pitanju funkcija van fakulteta, čitaj, direktor klinike, pomoćnik direktora klinike, i da bi, ukoliko bi nastavniku prestala funkcija prestankom radnog odnosa zbog penzionisanja. Počekajte, zamislite kakva tuga za nastavniku prestane funkcija što mora da ode u penziju. E on ima onda prava da produžava svoje funkcije u jer će on stalno biti onda funkcioner i onda će se stalno po zakonu primjenjivati neki od ova tri člana. Pa to da li je po ustavu moguće da podelimo nastavnike na funkcionere i na one koji to nisu. I sad za one koji nisu, tu ovdje ima čitav sijaset što sve treba, a nas sve na medicinskom fakultetu. Mi padamo svi na istom članu. A to je da na katedri ima manje od 3 redovna profesora i da su taj kandidat koji traži da je radio bar 5% više u proteklih 10 godina.
jer od njih niko ništa nije radi u nastavi. Mislim, a na katedrama ima više stotina nastavnika, na nekim ovim, katedrama. Baš na ovim konkretno ima više stotina, zato što su to kliničke katedre za kliničke predmete. Mi koji smo uvek bili fakultet, koji jesmo fakultet, mi nemamo više stotina. Mi nas uvek ima koliko ima, između 20 i 30. I to je nešto. I opet ne može ni tu, ni profesorka Đurić ne može da ispuni taj kriterij. Znači, osnovni kriterijum predviđen zakonom o univerzitetu, koji takođe predviđa naš, taj naš član 183, ne može da ispuni niko. I tako se dolazimo do situacije da jedino funkcioneri fakulteta dodatkom ovoga, što je tu zanimljivo, ovaj dodatak, znači ovo je stav 3, je pridodat onog momenta kad se Lazar Davidović izabran za dekana. Znači, izmene i dopune statuta su sačinjene 21. godine. Ta statutarna komisija univerziteta je dala saglasnost u februaru ili ne znam kom mesecu 22. da bi 23. sve bilo spremno za proceduru koja je sama po sebi katastrofalna. I ja stvarno ne znam zašto kod toga naročito polemisati. Znači, prosto, evo, što kažu, ufačkani su, pa da vidimo. Glas javnosti je pratio od početka ono što se dešavalo u vezi sa ovim pitanjima produženja radnog odnosa za troje profesora medicinskog fakulteta i treba da naglasimo da iz kabineta dekana, ali i od drugih koji su u rukovodstvu, ako mogu tako reći, tako je, menadžment, medicinskog fakulteta, stigli su demanti u koji govore o tome da je sve bilo po zakonu, da su bili obavešteni ostali profesori, odnosno da su... Znamo takođe da je na Senatu univerziteta prihvaćen taj predlog o produženju radnog odnosa za troje profesora. Žalili ste se, Senat nije uvažio žalbu. Da rezimiramo, dokle je stigao sada taj celokupni proces? Šta sada? Da li je to definitivna odluka? Da li ste se nekome žalili? Šta očekujete? Pa znate kako, mi ako govorimo o zakonu, to jeste zakon. Znači, oni jesu, ovo su članovi statuta koji... Kažu da je poštovana procedura, evo, ja sam pročitala ti zakoni, naravno se ne odnose na profesorku Mariju Đurić i zato je ne slučajno uvodi u diskusiju prodekan Popadić kada diskutuje javno sa koleginicom Žigon. Jer jedino ona nije funkcioner, i jedino on, na nju ne može se primeni ovo da je ovaj dodatak gde su funkcioneri privilegovani, a na katedri ima više od 3 redovna profesora. I šta ste posle odluke Senata koji nije prihvatio vašu žalbu? Pa ne da Senat nije prihvatio, Senat nije razmatrao našu žalbu. Šta to što, znači? To znači da je Senat prekršio proceduru. Znači, mi smo imali žalbu, mi smo uputili žalbu. Rekao je, ako se ne varam, neko obrazloženje je bilo da niste stranka u postupku ili nešto slično, ispravite me ako grešim, šta je, koje obrazloženje je bilo? Senat je, nije prihvatio... Mislim, na drugu sednicu Senata. Pa nije druga, prva sednica Senata nas kvalifikuje. Na prvoj sednici Senata dekan, valjda tada još pod entuzijazmom, je potpuno anulirao postojanje žalbe. I kada smo ga mi, evo, žaleći se na to, pitali zbog čega. Rektor je anulirao postojanje žalbe. Bilo je to, ja mislim baš vaša televizija je i objavila, vaš portal, to je bilo u martu mesecu i on je javno, mislim potpuno je prenebegao je činjenicu da je uložena žalba na tu tačku dnevnog reda. Kada smo se žalili na odluku Senata, po tom osnovu, znači nevezano za obaranje rešenja, onda obaranje odluke, on je rekao da je to zato što naša žalba nije bila potpisana. Žalba je naravno bila i potpisana, i zavedena, ima i pečat delovodni u rektoratu, i na dan, vi znate kad je bila sednica, na dan održavanja sednice, možete, evo, izvolite. Znači, sve su to dokazi. Zašto rektor nije to važno? Zašto je siroti rektor srozao nivo univerziteta i rekao da nije bilo potpisano? Ja stvarno ne mogu da vam kažem, ali je to način urušavanja. To je način urušavanja ako vi ne možete da verujete, ako nema morala, ako nema etičkih kodeksa. Znate, jedan italijanski publicista rekao da je najgori oblik očaja koji može zavladati u jednom društvu onaj sumnja da je uzaludno
živeti pošteno. Nema gore očaja od te sumnje da je uzaludno živeti pošteno. Da, i vi ste se žalili na tu prvu odluku rektorata. Ako je ovo, ako čovjek, znači kad nemamo poštenja i časti, šta, o čemu mi pričamo? Mi smo se žalili, narod ukazuje, to nije bilo tačno, žalili se i rektor je tada uvrstio tu tačku u razmatranje. Uvršenjem, tim činom je on de facto... mi smo naravno priložili sve ostale dokaze koje smo imali o prekršenoj proceduri. Znači, jeste ovo lepo što su funkcioneri izuzeti i što za njih važi posebno pravo. Za tu priliku mi smo se kao sindikat obratili, odnosno tada još po imence obratili statutornoj komisiji univerziteta i to će tamo valjda se razmatrati. Ali pored toga je bilo niz prekršaja u proceduri. Počev od sednice katedre hirurgije koja nije održana u punom sastavu, gde je 20 i ne znam, jedan od 130 nastavnika potpisao se slaže, što je manje od 10%, pa se posle ispostavila sednica održana sa datumom u nedelju, pa je posle toga se ispostavilo da je pečatirana u pisarnici takođe u nedelju, pa se onda postavlja pitanje autentičnosti svega toga. Znate, mi smo sve to poslali, da ne pominjem sednicu katedre interne gde je 6% nastavnika se izjasnilo. Znate, više urušavanje se odnosi na činjenicu da sad može sve da prođe. Niko više nema stida. I sve te dokaze, dokaze smo mi priložili senatu koji je po zakonu dužan da ih razmatra. I on upravni sud, pa da sad razmatra samo proceduru. On je po zakonu dužan da prati zakonitost postupka. Dekan nije bio na toj sednici na kome se odlučivalo o našoj žalbi i potraživanju za obaranjem rešenja, odluke, pardon. Ja ne znam kako će on ošte da ode, pa svi tamo članovi senata su dobili to za tu katedru u nedelju, mislim za 5%, 6%, 10% koliko ga je podržalo. Mislim, to je prosto je tu krah visokog obrazovanja. Jer ako mi imamo jednog ministra prosvete koji podnese ostavku iz moralnog razloga za nešto što uopšte on nije učinio, znači uopšte nema veze, niti je doprinio da se ima moralnu normu, pa podnese ostavku. A ovde imamo ljude koji su obavezni da postupaju po moralnom kodeksu i koji su učinili i uhvaćeni u tome što su učinili. I dalje insistiraju da budu privilegovani i da je sve po propisu, a šta je smisao tih privilegija? Zbog čega oni žele, pošto nastavi dalje, naravno, ko bude dekan ne može da obavlja. Zašto želi da se to najbolje možemo da vidimo na sajtu za borbu protiv korupcije, da bi šta je prijavljeno od prihoda. Pa samo funkcionerski dodatak dekana je veći od moje plate redovnog profesora. Koliki je? Piše na sajtu za borbu protiv korupcije. Znači, ali je veći od moje plate. Funkcionerski dodatak. A da ne pominjem šta sve ima tu još od funkcije koje idu sa činjenicom da niste u penziji. I rekli ste da ne odustajete, dokle se stiglo, sada se tim kome ste se još žalili, šta ste uradili? Mi smo se mi žalili. Mi smo na toj sednici koju su bojkotovali i dekan sadašnji, i dekan sadašnji, i dekan bivši, znači oba ova kandidata su članovi senata. Što smo se mi još, na koju još proceduru smo se žalili? Naučno nastavno veće kojim predsedava dekan, znači to je ono što je rečeno, dekan je samog sebe izabrao, koji je doneo odluku koju, kako kažu, po zakonu prosledio odgovarajućem veću univerziteta. Predsedavajuća tim većem univerziteta, to je veće za medicinske, biomedicinske nauke, je osoba, prodekanka medicinskog fakulteta, koja je predsedavala i sednicom ovog veća i koja je de facto samoj sebi uputila dopis. Ona kao predsedavajuća naučno-nastavnim većem je uputila dopis o odlukama da se ovima produži radni odnos. Taj dopis je uputila sebi, koja je predsedavajuća većem za biomedicinske nauke. I opet se nalazi pet članova nastavno-naučnog veća u veću univerziteta koji odlučuje o tome i priprema ga za senat. Nije tačno da je materijal za sednice senata na sajtu.
ne ovaj, nijedan, nikada. Materijal za sednice senata je zaključan u nečemu što se zove sanduče, dostupan je samo članovima senata i tek po održanoj sednici se on otključava. Mi smo informacije šta se nalazi, šta je u materiju, pa tako smo i znali šta im nedostaje, smo dobili od ljudi iz senata, de facto, koji su imali uvid u to. Inače smo na sastanku kod rektora gde su mi njega blagovremeno upoznali sa čim se ćemo uputiti. Mi smo njega upoznali sa čim ćemo uputiti dopis. Uputimo dopis, zavedemo ga, on ga ne prikaže i uopšte ga ne stavi na razmatranje. Znate, to je urušavanje. Da li je moguće sad političari imaju više morala od nastavnika univerziteta, rektora, dekana? To je pogubno. Jer je, kako bih rekla, ja se sećam gospodina Đinđića kada je odgovarajući na pitanje nekom novinaru što je nešto rekao pa porekao, on rekao, molim vas, kome je do morala, nek ne ide u politiku, nek ode u crkvu. I mislim, sada mi dolazimo u jednu apsurdnu situaciju da političari podnose ostavke iz moralnih razloga, znači ni zašto nisu uhvaćeni, iz moralnih razloga, a da ljudi sa univerziteta koji su, pogotovo sa medicinskog fakulteta, gde pored toga imaju Hipokratove zakletve i svoje, i univerzitetske moralne kodekse, ostavku nema veze, samo da imamo te privilegije. Na toj sednici na kojoj se odlučivalo, gde smo mi obarali rešenje o ovaj njihovoj, gde smo mi obarali njihovu odluku o tome da im se produži radni odnos, mogao je rektor da nastavi, pošto ni nas, ali je stavio. Time nas je legitimizao. Iz protesta niko od njih nije došao. Ni dekan, ni sadašnji, ni bivši i još određen broj nastavnika nisu došli, želeći da miniraju tu sednicu. Zašto je ona bila važna? Ona je bila važna jer stavljanje na dnevni red i odlučivanjem po tom pitanju rektor je nama dao legitimitet, koji nam je uskratio nestavljanjem na prvu sednicu. I znao je da je za to odgovoran, nije što je sporno. Na toj naravno da se siroti prodekan Popadić koji je bio gost i koji apsolutno ne zna jadan i kako se gost ponaša, vi ste bili gost, znate da gosta nema prava ni da postavlja pitanja, ni da ništa, mislim, gost je gost. On se trudio i sve snage da se ta tačka skine sa dnevnog reda, naravno da niko nije uvažavao njegov trud. Tačka je glasana, doneto je rešenje po kome se odbija naš prigovor i pouka o pravnom žalba upravnom sudu. Da li ste se žalili upravnom sudu? Tako je, tako smo mi došli. Nešto smo pretili po novinama, žalit ćemo se ovde, tužit ćemo ovde, radit ćemo. Ne, mi smo to dobili mogućnost legitimnim putem iz institucija sistema. U redu, da završimo sada sa tom temom. Dokle se stiglo sa upravnim sudom? Da li ste dobili bilo kakvu povratnu informaciju? Mi smo tu žalbu predali. Da vam kažem, u čitavoj toj priči, da li će Lazar Davidović i, mislim, akademik Lalić, koji ne želim njegove privilegije da citiram u materijalnom smislu, ili profesor Kiđurić. Dobro, nije fair pričati o nekome ko nije prisutan. Tako je, ne želim, jer to nije ni važno. Tako je, to nisu kao osobe, kao ličnosti, nebitne. Bitan je sistem. Da li će, kažu, trajeće dve godine? Pa neka traje koliko traje, samo neka se ovaj sistem... Ako je to u redu, da mi svi gledamo u dekana i da nam on nešto, neke zahteve postavlja i da mi verujemo u njegove zahteve koje postavlja nakon ove, što svi znamo kako je produžio radni odnos. Ako to neko u društvu misli da je dobro, ako on treba da ode na te sednice senata gde će svi da se gurkaju i da, jer znaju, svi su pročitali, mislim, sve materijal, bez obzira kako su glasali ili ovi koji nisu glasali. Ako misli da je to dobro za medicinski fakultet, ako misle da je to dobro za društvo, onda je neka urade tako. Da, govorili smo i stali smo na toj temi u vezi sa tim da li mladi žele da idu u prosvetu i baš ovih dana, u stvari prethodnih nedelja, u vezi sa upisom na fakultete, konstatovano je da mladi, da svršeni srednjoškolci se slabo interesuju za neke fakultete na kojima se upravo školuju budući nastavnici u osnovnim i srednjim školama. Konkretno, znate za podatak da je fiziku upisao u prvom roku samo jedan
brucoš. Šta vi kažete na sve ovo, zbog čega mladi ne žele? Pomenuli smo i kakve su plate početnika u nastavi na fakultetima. Pazite, pogotovo, ja mislim, da pogotovo mladi koji su odlučili za studiranje na PMF-u su vrlo malo zainteresovani za novac kao stimulans. Oni kasnije verovatno razvijaju tu želju da naplate to svoje znanje, što je sasvim prirodno. Ali mislim da je podatak taj koji je zaista poražavajući, ne odudara mnogo ni medicina, mi smo uvijek imali mnogo više kandidata u odnosu na broj mesta. Leži kako je sada situacija na medicini? Pa situacija je takva da smo maltene, ja mislim da čak da je primljen, mi imamo tu, što je dobro, mi imamo tu klauzulu, od uvek smo imali, da je ispit položio ili nije položio. Mi ne primamo sve. Mi rangiramo samo one, rangiramo na rang listi, one koji su ostvarili 50 plus 1. Znate, mi druge ne rangiramo. I onda se dogodilo, znači da ja mislim čak da nije ni pun broj studenta koji su radili, pa onda idu na sledeći ispitni rok. Napunit će se to. I Filološki fakultet također ima slične probleme i o tome je bilo reči, mada ne ovako drastično kao ne mogu na fizici. Šta je u pitanju također? Možemo od mladih čuti, imala sam prilike ja da čujem da je na neki način autoritet nastavnika urušen. Tako je. Šta kažete tako na to? Pa šta mogu da kažem? Mi imamo podatke da smo neravnopravni. Mi sami među sobom smo neravnopravni. Neguju se privilegije. Kažu medicina, ja, ona je uvek bila leglo toga i toga. Pa nije bilo. Ja sam bila lično na veću kada je profesor Bajec, profesor, ne znam da li otišao u zvanju profesora, doktor Đorđe Bajec, pokušao da uđe na fakultet tako što sa 6 iz predmeta koji predaje. To je hirurgija. Pa je skinut sa veća. Ja lažno je prikazao ocenu. Danas mi vidimo, ovi prikazuju lažno, pa nema veze. On je skinut sa veća. Niko od njemu više nije mogao da se raspravlja o tome uopšte. Profesorka Đurić, ova isto koja se sad pojavljuje ovde u društvu dekani, ona isto nije prošla veća, ona isto ima 6 iz predmeta koji preda. Sad je najbolje od svih. 6 iz predmeta, ona je došla na posao odlukom suda, ne odlukom izbornog veća, u svojoj 31. godini, pošto sudovi sporovi se i zovu sporovi. Što hoću kažem, nije bilo tako. Nije fakultet dao zeleno svetlo za to. Danas, nemamo vezu, hoću samo idemo da pričamo tako. Danas je skoro bilo neko izborno veće gde je od 500 i nešto ljudi za taj predlog glasalo 30 i nešto. I dekan je konstatovao da je predlog prihvaćen. Jer je petoro bilo protiv. A 30 i nešto glas. Znači, to nikada nije bilo tako. I mladi ljudi, asistenti, to vide. Oni dođu sa puno ideala, oni dođu sa nekim iskustvom svog školovanja. Gde su morali da idu, šta su morali da plate, kako. Oni dođu sa nekim iskustvom. Ali onda počinju da razumeju da je to sistem. Mi se borimo protiv tog zatvorenog sistema gde jedni drugima dodeljuju funkcije, jedni zatvaraju krug u kome ni mlade, ni stari, niko ko nije u tom krugu ne može da ostvari svoja prava garantovana zakonom. To je smisao sindikata i to je ono zbog što su nam, naravno da mi to nismo sve znali, kako smo mogli da znamo na početku, ili tako, mi smo prvo videli ovo, pa videli tendenciju da nam se pravo uskraćuje, pa videli taj diskorak i disbalans sa zvaničnom politikom, pa videli ova, pa na kraju smo se, kad smo videli šta se sve događa i kad smo razumeli, kad su nam ekonomisti objasnili, ekonomisti, znate, oni prate cifre, oni su objasnili, pogledali naše platne listiće, videli gde je još. Oni uskraćuju i nas, ali i državu. Pričamo o našem fakultetu. Su napravili jedan onako, napravili su 2-3 dijagrama koje će složiti u stranu i po i obrazložiti na koji način se odlivaju sredstva i privilegovani dobijaju priliku da budu i dodatno isplaćivani.
Imamo takođe prilike da čujemo i dešava se naravno da u srednjim školama, a možda i u osnovnim, predaju i nastavnici koji nisu završili fakultet, već su absolventi na nekim fakultetima, baš zbog očigledno nedostatka kadra ili iz nekih drugih razloga možda. Takođe žale se roditelji, učenici, prosto ne žele da plaćaju roditelji dodatne časove. Očekuju da deca njihova u školi nauče ono što treba, umjesto da plaćaju nekim drugim profesorima. To je ono što se ranije nije dešavalo kada sam ja išla u školu. I sada je zaista čudno da i ne govorimo o tome da se na fakultetu, već bilo i na ovoj konferenciji za novinare koju smo pomenuli, vaših sindikata, reči o tome da se prodaju, kupuju diplome, ispiti, tako, bilo reći o hiperprodukciji doktora nauka. Tako šta je o tome možete reći? Kako, zašto? Tu su dva problema. Kako smo došli do ove faze? Vrlo lako smo došli do ove faze. Vrlo lako smo došli do ove faze. Na početku je bio svakako u tom poratnom periodu, mislim na građanski rat u bivšoj Jugoslaviji, je svakako materijalni moment bio dominantan. Znači jedno jako loše materijalno stanje zaposlenih u prosveti. Ja sam u to vreme kao se plate, sećam se iz doba Ante Markovića, ja, kada sam ja počela imala sam 1500 nečega, to što sad ima ovaj jadan 60.000, a ja sam imala 1500 maraka ili tada što je bilo. Jel? Da bih u roku 2-3 godine došla u situaciju da imam 7 tih istih maraka do 10, koje moram odmah da potrošim da bi nešto kupila. Znači, a kako je bilo u osnovnim i srednjim školama, stvarno ne, to je ne znam kako su ti ljudi preživljavali. I činjenica jeste da, a to govorim sada kao roditelj, jer mi smo sindikat visokog obrazovanja, je to postalo rapidno. Znači, jednom neverovatnom brzinom se to širi. Naime, ja imam dete koje ima 26 godina, gde nisu svi morali da idu na časove, samo su neki išli na časove, drugi su sami savladavali, među njima je bio on, te ja nisam ni znala koliki je to problem. Sa mlađim sinom koji je sada u srednjoj školi, to od osnovne škole su časove. I svi idu na časove. Jer je, pod broj jedan, nemoguće skoro obavljati nastavu. Takav je nered, toliko je autoritet nastavnika diskvalifikovan u odnosu, porastao je autoritet roditelja u nastavno-obrazovnim institucijama, mislim, u vaspitno-obrazovnim institucijama. Kako može roditelj tu da ima autoritet u vaspitno-obrazovnim institucijama? Znači, samo što je na tim roditeljskim sastancima, to su takve reči, to samo što ne biju te nastavnike, i taj moment se preliva, njihova deca to čuju, njihova deca se tako i ponašaju, i taj moment je svakako deo jedne globalne politike određenih centara moći. To sigurno nije spontano, jer je nemoguće baš u ovom društvu gde se običajnom pravu poštuju i učitelji i nastavnici i da baš toliko dođe do urušavanja tih odnosa, sve kroz odnose i verujte da ta plata sama po sebi, da nismo uočili da smo u stvari, da ne kažem u kolokvijalno, ispali žrtve, da ne kažem budale, da drugi primaju mnogo više. Sama po sebi plata, pa rekli bismo šta će ovo društvo, ne može više, ta plata kolika je tolika je. Da nismo shvatili koliko drugi imaju platu u našem, na našem istom fakultetu ili na drugim fakultetima, oni imaju drugačije i ta samostalna sredstva raspoređuju ravnopravno. Valjda su oni bistri, valjda su pametni, valjda su to na vreme, valjda nisu dali ovo. Nekako su, pričom pravnom, ekonomskom, o fakultetima koji imaju tri puta u mom rangu, znači redovni profesor, zato 35 godina staža, ima tu količinu, ima duplo veću platu. Znači, nije to, to je ono što je koleginica iz Niša pričala, ko određuje koeficijent? Na osnovu čega se određuju koeficijenti? Nema kako može biti isti koeficijent, isti rad. Nas koji imamo 280 časova ima predmet, podeljeno na broj grupa, jer moramo u malim grupama jer imamo vežbe, znači puta 8, i nekog čiji predmet ima 60 časova godišnje. Šta on radi ostalih 6 meseci? Šta radi jedno semestar?
kako mogu da ostvare svoju zaradu na ovom. Znači, taj koeficijent mora da se reguliše na jedan zakonski prihvatljiv način i da vrednuje rad. I gde su tu sindikati da ukažu na to, evo, ovaj novi mladi sindikat, zar to do sada također bio problem? Pa da vam kažem, ja nisam, prosto nismo ni primetili da su oni nešto delovali. Da vam pravo kažem, mnogo su aktivni sindikati u zdravstvu. Sindikati u zdravstvu, ima ih više, i oni su mnogo aktivniji i obezbeđuju prava svojih članova i ne mogu da kažem, samim tim imaju i odgovor. Ministarstvo zdravlja relativno ažurno odgovara na njihove zahteve i tu se vidi jedna živa komunikacija, sindikat, ministarstvo, državna uprava. U prosveti su aktivni bili sindikati osnovnog i srednjeg obrazovanja, organizovali su štrajkove, ne može se kaže, i sad skoro je i profesor, da se kažem, profesor, predsjednik Vučić objašnjavao negde na nekoj tabli kako će rasti ti koeficijenti, ali osnovnog i srednjeg obrazovanja, i uvek to nekako visoko obrazovanje, ogromne pare se odvajaju, veru. Iz tog razloga je bilo prosto i nama na neki način neprijatno, tolika je plata, pa šta ćemo, tolika je plata. Dok nismo shvatili da nije svima tolika plata. E, ta neravnopravnost je ono što je sindikat, osnovna borba sindikata. Ta neravnopravnost koja je u suprotnosti sa osnovnim pravima rada, garantovano zakonom o radu, da svi imamo pravo na rad i pravo na zaradu. A ne da pojedini imaju veće pravo i na rad i veće pravo na produženje radnog odnosa i posebno napisan za njih, samo što imena nisu stavili. Znači, kome? Tako da je to jedna situacija koja je baš za jednu sindikalnu borbu. Naravno, drugi fakulteti imaju druge probleme, a koleginica sa ekonomije će razraditi način na koji se obračunavaju koeficijenti, način na koji se mi finansiramo iz Ministarstva nauke isto problematičan, u smislu što imamo posrednika, drugu ruku, ne imamo direktnu isplatu, nego imamo nekoga ko se tu umeće kao našeg poslodavca, tako da i taj deo, nažalost, poslodavac ne oporezuje. Ne uplaćuje dohodak, ne uplaćuje poreze državi i taj deo nama ne ide u osnovicu PIO fonda za buduće penziju koja je na ovakve plate bez ovoga, a nauka nam je deo koji je obavezan o našim ugovorom o radu. Znači, nije tako na svim fakultetima. Nije tako na svim fakultetima. O tome vam pričam, sve zavisi od menadžmenta. Nije tako na svim fakultetima. Kod nas je tako. I kako sami ste pomenuli da ne verujete da je sve ovo što se dešava u obrazovanju, to kako bismo nazvali urušavanje, devastacija, kako god, da nije slučajnost, da nije nešto nenamerno slučajno, već da je deo nekog plana ili šta već sigurno, neke agende, sigurno. Čije, šta je cilj takve agende? Znamo da je, pomenuli smo na početku, važnost obrazovanja i prosvete. To je budućnost naše zemlje. Upravo onoga ko ne želi da zemlja ima budućnost, a to svakako nije naša vlada. Znate, to svakako nije naša vlada, jer ja koliko mogu da pratim kao neko ko se ne bavi politikom, i naša vlada i resorni ministar su vrlo angažovani u pokušaju da obezbede budućnost. Sjetimo se resornog ministra koji je tamo korigovao neke tekstove udžbenika biologije i ovoga gde je bio neko našo roditelj jedan, roditelj dva, pa se on, da, mislim, setimo se. Ali zašto se desilo i to? Kako je to moglo da uđe u udžbenike? I to je takođe, mnogi govore, deo nekog plana, jer ne pišu naši ljudi udžbenike, nego se pišu u inostranstvu, to možemo često čuti u javnosti. To uopšte nije sporno i samo je važno da li je management u vašoj javnoj ustanovi, jer ja mislim, tako su me ti ekonomisti navikli da sve ti fakulteti, svi ste vi javne ustanove sa našeg aspekta budžetskog, u svakoj javni, samo zavisi od toga da li je on eksponent nečije politike ili zaista radi pa po režimu vlade Srbije.
Ali opet o tome krajnju reč ipak sistem uređuje vlada. Ona je odgovorna. Sigurno, to je, oni se trude, ja ne mogu da, ja se nadam, evo sad ćemo videti, da li će oni pustiti da ovo ostane u zakonu, u statutu, da li će dopustiti da ta nejednakost, da ta favorizovanje funkcionera bude u statutu ozakonjeno ili će reagovati na to, da li će dopustiti da se uruši univerzitet. Da sprega rektora i dekana se videlo gde su njih dvojica, jer rektor je obišao sa dekanom mesto gde se održavao prijemni, ali samo na medicinskom fakultetu. Pa mislim, stvarno je, kako da kažem, to je jedna situacija koja, znači moramo mi da vidimo tu da li je, možda ne mislim na ličnu njihovu povezanost, već upravo na ovo što ste rekli, povezanost u tom lancu sprovođenja nekakvih drugih ciljeva koji nisu u interesu naše društva. Jer cilj našeg društva jeste da ti mladi veruju, niko se nije ušao u prosvetu da bi se obogatio. To samo sad oni mogu da, vidjet ćete kolike su to cifre u smislu funkcionalskih nadoknada. Ali je potrebna neka vrsta i materijalne satisfakcije za taj posao. Da vam kažem, oni jadni rade, mladi rade po 2-3 posla. Ako govorimo o osnovnom i srednjem, oni trče iz privatnih u državne škole. Pa i nastavnici srednje godine isto trče po svim školama. I svi su opet radosni. I svi su opet onako zabrinuti za to da li će se sistem održati ili će biti potpuno. Svako se dovija na svoje načine kako će taj sistem unaprediti. Uprkos, evo vidimo, zakonskim rešenjima koji devastiraju poverenje u sistem. Kada govorimo o devastiranju takođe i pogotovo u visokom obrazovanju, koliko tu i kakvu ulogu ima bolonjski proces? Da li je Bolonja donela nešto bolje, novo, u nastavi na univerzitetima, fakultetima? Šta vi mislite o tom načinu? Vrlo često se preispituju svi ti neki novi eksperimenti u obrazovanju, bilo ih i u srednjim školama. Tada bismo možda mogli da govorimo o eksperimentima, a tada sam ja bila premlada da bih shvatila da li je to bio deo neke agende kada sam ja išla u usmereno obrazovanje. Ali nisam sigurna da dualno obrazovanje nema svoj značaj. Znači, ja sam sa tim dualnim, kako sad govore, obrazovanjem, 2 godine išlo fizički u zgradu gimnazije, a 2 godine u medicinsku školu, jer sam ja tako zamislila da treba na medicinu preko medicinske škole. To znanje stečeno i te veštine stečene u medicinskoj školi sam kasnije primjenjivala, blistala sam, jer tada u vreme kada sam ja studirala, lekari uopšte nisu morali da znaju da rade vade krv iz vena, da rade venepunkciju, da rade različite medicinsko-tehničke intervencije koje rade sestre. A ja sam sve to znala. I moram da priznam i danas se vide ti studenti koji dolaze iz stručnih škola njihov finalni proizvod je profesionalac. Finalni proizvod gimnazije je ništa. Neko koji je spreman i dalje uči, i dalje da se... A finalni proizvod srednje stručne škole je profesionalac koji tačno odabere gradivo koje mu treba, koji zna, koji je mnogo snalažljiviji. Tako da je, nisam, što se tog eksperimenta tiče, nisam sigurna da je bio potpuni promašaj, a što se tiče Bolonje, to nije bio eksperiment, to je bila agenda i to svi znaju da smo morali da implementiramo, da bismo tad ušli u ne znam šta. Medicina je uvek onako bila blago, je korigovala svoje programe, spram Bolonje i medicinski fakultet nije mnogo propatio zbog, zaista su kozmetičke izmene, da se završi u jednoj godini, da se ne prenosi, na primjer mi smo imali trosemestralne, četvorosemestralne ispite, znači da se ispit polaže u godinu koju se slušao i tako. Opet nas je uništila ta potreba za vlašću, seckanje predmeta, pojava gomile novih predmeta od po 20-30 časova koji su imali svoje šefove katedri i svoju upodačite podele na katedrama. To je onako usložilo, odnosno usitnilo materiju i
pojavio se veliki broj ispita sa velikim brojem interesa, sa velikim brojem, i to je nešto što je na medicinskom fakultetu, pored te strašne želje, ne samo za moćim, nego za sticanjem materijalnih privilegija koje su sada već prešle stvarno svaku meru. Jer ja mislim da... I šta sa Bolonjom, da li ona ima budućnost, da li uopšte moguće to preispitivati ili jednostavno to je ono što se i dalje nastavlja i što je neupitno? Svi koji se bave politikom, oni znaju kako će to da eskivira. Dobro. To je bez svake sumnje, kao što smo, eto, i kako je naš pametni predsjednik eskivirao da se svi vakcinišemo, a ostao na putu Evropske unije. Gledamo kako to sada i gospodin Orban radi. Znači, postoje uvek načini da se to sve deklarativno ostane, a da se, najvažnije nam je praksa, ono što smo pričali. Najvažnije nam je, kao da citiram ponovo gospodina Majića, nije su problem što oni ne poštuju zakone, nego što kreiraju zakone koji nisu zakoniti i koji idu isključivo ka sticanju njihove materijalne, a ne zakonite dobiti. To je poenta. Evo, na kraju naše emisije da sumiramo, u stvari da zaključimo šta se može učiniti da se ovi problemi o kojima ste govorili prevaziđu, da se na najbezbolniji način nekako krenu neki boljitak kada je reč o obrazovanju. Šta sindikat može da učini? Sindikat može i radi puno. Mi nismo ni znali koliko mi možemo i šta smo sve u ovom kratkom vremenu smo pokrenuli, došli do, naravno ne preteći nikome, nego samo institucionalnim putem do utuženja tog zahteva, zatim do obelodanjivanja statuta, dela statuta koji oni smatraju zakonitim, a koji pravnici, svi pravnici koji su ovo pogledali su rekli da je ovo nezakonit, da je statut nezakonit i da se žalimo Ustavnom sudu, što ćemo mi uraditi nakon isteka vremena, jer smo se već žalili onome koji je doneo ove izmene. I ovako bilo, ove izmene su donete pripremene za ovu garnituru. Jer je dekan nastupanjem na presto, što bi rekli, on je znao da će da ode u penziju u toku mandata. Pošto zna čovjek kad puni 65 godina. Znači, ovo je sve bila pripremne radnje, što o čemu mi naravno nismo ništa znali. I suština one misli italijanskog publiciste da je najstrašniji očaj kada čovjek pomisli da nije vredno živjeti pošteno, da je to najveći očaj jednog društva, mislim da to ne sme da se dozvoli. Bilo i da ću u jednom trenutku i vlada, kada se javno mnenje uključi, doneti sasvim prirodne odluke da se na neki način opet to stavi van snage ili će prekoredno rešavati. Ili nešto će se dogoditi da ne može da se, ja ne mogu da zamislim da uđemo sada u taj amfiteatar ili oni uđu na sednicu senata i svi se gledaju i svi znaju šta su ovi uradili i svi su kao kolege. To je ono što je. Znači, živi po zakonima Boga, ne kradi, ne ubi, ne laži, mislim i svih onih koliko zapovesti, i mislim da je to put svakog društva, put koji treba da idu svi članovi društva, i to društvo nema razloga za brigu. Dobro, ali mimo ovog konkretnog slučaja o kome smo dosta govorili, da se, ajde izrazim rečnikom, medicinskim rečnikom, kako do ozdravljenja obrazovanja, visokoškolskog obrazovanja? Visokoškolskom, podizanjem kredibiliteta nastavnika, jačanjem kapaciteta za kolektivno odlučivanje, da će svako imati neku ideju šta će da uradi, pa ćemo to ideju, među tim idejama ima divnih. Nisu sve te ideje u globalističkom smeru. Među tim idejama ima i nekih divnih. I nadamo se da neće svako proći kao siroti profesor pravnog fakulteta, odnosno bivši dekan pravnog fakulteta u Novom Sadu, mislim, koji je imao ideju pa su ga smenili. Znači, prosto naći tu ideju i voditi, slušati struku, a ne menadžment. Menadžment uskladiti sa njihovim mestom, ograničiti prava menadžmentu, na mestima gde su oni, i dati struci
jednu počast. Znači, struci, ne, mislim, stalno se kreću iste imena. Vi kad pogledate akademiju, stalno su iste imena. Vi kad pogledate medicinski fakultet, to su stalno iste imena upravo. Bilo koji fakultet. Znači, jako je važno da se svi nastavnici, da imaju pravo, da imaju mogućnost, da ostvare, a verujte, ima toliko interesanti, toliko entuzijasta na univerzitetu. Toliko je ljudi koji su nesvakidašnje obdareni šarmom i pameć i koji su obrazovani, koji su sposobni to da prenesu, da je bavljenje ovim trećerazrednim, znači ovim zaista prizemnim nepravilnostima uslov da se oni pokažu u tom svom svetu. Neki su mladi, neki su u nekim srednjim godinama, a neki su i pred kraj svoje karijere, koja je to profesorka Živan, koja toliko sada kao da je asistent, ona ima toliko ideja i o saradnji, o konačno davanju tog impulsa mladima da je dobro živjeti pošteno i da je isplativo živjeti pošteno. Hvala vam što ste govorili za Glas javnosti. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledaoci, naša gošća bila je profesor dr. Valentina Blagojević, profesor anatomije na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Hvala na pažnji.